I veliki pozdrav ljudi, sa vama je Anime Tar. U današnjem klipu pričamo zašto ljudi mrze Sakuru. Pre početka klipa hteo sam da vam kažem da će biti daily uploada ovih nedelju i po dana, ali ne u istom periodu, tako da možemo da počnemo sa klipom. Znači, zašto ljudi mrze Sakuru? Pa pre svega je mrze jer svi kažu da je slabašna, a da je mnogo beskorisna u Naruto. A mnogi ljudi su rekli Masashi u Kishimoto da je treba izbaciti iz Naruto serijala. Ajde sad ovako, zamislite da nema Sakure. Pod prvo, Boruto serijal ne bi nastao. A pod dva, Sakura je spasila ukupno 8 puta Naruto život pred smrt. A da nije bilo nje, on bi umro i tu bi se završio serijal. A spasila je tu mnoge druge živote, kao što su Sasori, Sasuke, Inu i tako dalje da ne nabrajam. Od svih nevolja koji su oni mogli da poginu. A to što kažu da je slabašna, to je 1000% netočno. Jer je ona po meni najjači ženski lik u Naruto. A i prebila je Shina jednim udarcem, oterala ga u prašinu, a da se nije oznojila. A koliko njih je pobedila, da ne nabrajam sad, jer bi mi klip sigurno trajao 10-20 minuta da pričam sve što ima dobro u njih. Tako da, to bi bilo to od ovog klipa. Nadam se da ste uživali. Ako jeste, ostavite like, share i sub. E da, ljudi, pre završetka klipa pišite mi ideje za novih top 5 činjenica koje niste znali o nečemu, o nekom animeu. Tako da, veliki peace.